Daj mi iPhone, može jedna slika. Ej, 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 ej. Pratim te na Insta, pratim na TikToku. Daj mi neki dinar, hajde jednu fotku. A njemu je glava puna kombinacija. Na kiku da ga gleda cijela ova nacija. Live će da gori, svako će da priča. Baka je podijelio 100.000 evrića. Ko će biti bolji, ko će biti jači, ko će se u ringu od njih bolje snaći. A kada krenu mečevi, već me hvata neki strah. Ko će koga vrate moj da pretvori u praj. Ako je tata, ako je tata, baka je. Baka uvijek kupuje ono najbolje, dok se drugi biju i igraju rata. Baka uvijek opstaje, jer je baka tata. Ko je tata, baka je. Ko je tata, baka je. Svi bi da mu prijete, ali baka tata je. Prijetile mu mnoge cave, a sada se boje mraka. Od kada su saznali da je tata baka. Bigi već se sprema, Drku će da zgnječi. Filipović Mare, pred Tonijem već kleči. Mali Bobi trenira, proteine krke, na Mek da mu dolazi onaj silni Luka. A Pečurka trči, taj dan jedva čeka. Želi baš da polomi strašnog Marka čeka. Ko će biti bolji, ko će biti jači, ko će se u ringu od njih bolje snaći. A kada krenu mečevi, već me hvata neki strah. Ko će koga vrate moj pretvori u praj. Ako je tata, baka je. Ako je tata, baka je. Baka uvijek kupuje ono najbolje, dok se drugi biju, graju i igraju rata. Baka uvijek opstaje, jer je baka tata. Ko je tata, baka je. Ko je tata, baka je. Svi bi da mu prijete, ali baka tata je. Pretile mu mnoge cave, a sada se boje mraka. Od kada su saznali da je tata baka. Ako je tata baka.